Gospodine Vasiću, vi ste već dugo vremena uključeni i ja bih rekao dajete sebe kada je u pitanju rad sa mladim kategorijama. Bili ste direktor Mini Maxi Lige, radite u sportskom klubu Gimnazijala sa mlađim kategorijama i stigla je vest da ćete tokom leta omogućiti deci koje vole fudbal da se okupljaju. O čemu se radi? Dobar dan vama i vašim slušalcima, hvala na pozivu. U planu je besplatna letnja škola fudbala u organizaciji fudbalskog kluba Gimnazijalac i sportskog centra Pirot. Letnja besplatna škola fudbala počinje u ponedeljak 16. juna na omladinskom stadionu i bit će organizovana tri puta nedeljno. Dani termini treninga su ponedeljak 18 časova, sreda 18 časova i subota 9 časova. Namenjena je deci od 5 do 11 godina. Sa decom će raditi pored mene i treneri Nebojša Đorđević i trener Tomica Nikolić. Cilj nam je da prevashodno u vreme letnjih raspusta dečaci imaju mogućnost da kvalitetno provedu vreme, da treniraju fudbal, da se druže, da se odvoje od ulica, od kompjutera i da što kvalitetnije popune slobodno vreme. Dok će to biti od 16. juna, da li tokom celog leta ili? U planu je mesec dana rada sa dečacima. Vidjet ćemo od odziv kako će se to odvijati, da li će se nastaviti i dalje, da li će biti podeljeni u grupama. Zato pozivam sve dečake i devojčice da dođu u što većem broju, mogu u prisustvu roditelja, braće, sestara, da prisustvuju i da steknu, da pred svega kažem, naviku treniranja i da se kasnije uključe u redovne aktivnosti mnogih klubova. Gde će biti treninzi? Treninzi će biti na omladinskom stadionu koji je adaptiran, uređen, renoviran. Stačionice su nove, poseduju tuševe, ima dva terena, na jednom ćemo praviti poligone za koordinaciju. U parku gimnazije. U parku gimnazije, gde kad su vrućine je hladovina. I u drugom delu treninga će se sve to primenjivati u igri na dva gola. Dakle, sve startuje? Sve startuje 16. juna, u ponedeljak u 18 časova. Biće to na principu zabave, na principu druženja, raznih poligona kroz igricu, sve, znači, kroz zabavu, da bude što interesantnije i zabavnije dečacima. Ja bih rekao i u znaku mundijala, tako da će deca već biti na neki način pokrenuta fudbalu. Jeste, u pravoj fudbalskoj groznici je ovaj mesec, tako da vi dajete svoj doprinos. Tako je. Pozivamo dečake, ohrabrujemo ih da učestvuju i da se bave sportom.